I krećemo ovaj setup od Mladena koji ima jedan jako lep gaming setup. Tu su dva monitora, nažalost različite su veličine. I ono što mi se sviđa je tu ovaj Nintendo koji uvek lepo izgleda, jednostavno retro izgleda i nekako je epic ta konzola. Sa druge strane imamo kućište, sve u tom plavom fazonu što mi se jako sviđa. Dakle, tastatura svetli plavo, LED dionici ispod kućišta svetle plavo, čak mu i pozadina na monitorima plava, tako da je to sve jako, jako fino sređeno. Jedino ovi sitni detalji gde bi trebalo da budu optički uređaji na kućištu su zeleni, ali eto, to nije neki veliki, da kažem, minus. Što se tiče tastature i miša, znači imamo komplet, stavit ću vam sve dole detalje. Također sasvim solidno je odrađen i cable management u samom kućištu, vidite da svi kablovi idu znači do komponente i odmah se guraju iza ovamo u kućište. Također ostali kablovi su sređeni, idu svi kroz ovo crno nazad, tako da je to jako, jako fino, znači solidan i cable management, nije loše. Sve o svemu jedan jako lep i čist setup. Specifikacije naravno imat ćete dole u opisu ako vas zanima konkretno kućište i sve ostalo. Idemo sada Sinan, ne onaj koji peva, ali možda i ovaj Sinan peva, ne znam, ali je Sinan za borbu setupa. Ovaj Sinan ima jedan jako fin setup, dakle imamo sada laptop setup, čisto eto da ubacimo nekad, pošto me često pitate da li može laptop, naravno da može, nije problem, samo neka bude na stolu, nemojte da mi stavite u krilu ili na stolu za kafu ili tako nešto, jer onda to baš i nije setup. Ovako na stolu je sasvim ok, možda bude na ovom hladnjaku i tako dalje. Dakle, jedan sasvim solidan računar, imamo Republic of Gamers miš. Dakle, ima dosta prostora na stolu jer bukvalno imate samo laptop i slušalice i to je praktično to. Što se tiče samog laptopa, on je AMD, znači 7600P procesor, 12 GB DDR3 RAM-a i M280X grafička unutra, što je jako, jako solidno. Ostale detalje imat ćete dole kao i naziv samog laptopa, tako da hvala Sirenu što je poslao svoj setup. A sada, haos. Dakle, sada imamo nov setup i to od Marka. Marko ima neki servis ovde i takav mu je i setup. Klasičan onaj serviserski. Puno kablova, puno svega, potpuni apsolutni haos, ali čisto je to nešto interesantno za promenu. Dakle, imamo laptop, imamo i neki stalak je napravio, neki homemade za kamericu. Mnogi detalje stavit ću vam dole, stavit ću vam i njegovo celo objašnjenje svega. Jako interesantno, vidite da snima sa ovom Nokicom, inače to je ona 1020 Nokica koja ima 41 megapiksel. Ja sam nju hteo pre da kupim, ali je u tom trenutku bila previše skupa, tako da ipak nisam uzeo. U svakom slučaju, očigledno radi nešto sve i svašta sa ekranima, neki servise, ovo ono. Tako da stavit ću vam celokupan opis njegov, šta je on sve napisao, šta sve tu ima dole u opis. Inače, sam laptop je i7-2630QM sa 8 GB RAM-a, tako da je jako, jako solidna mašina. Sve ostalo kažem još jednom dole, također ima YouTube kanal i to ću vam stavim dole. A sada još jedan Marko, ovoga puta Bamić i sa malo više sređenim setupom. Jako fin setup, možete da vidite da je sve otprilike tu sve čisto. Znači, jako lepo kućište, sviđa mi se što ima ovaj odsjaj, jako fino deluje onako skupo. Inače, imamo stalak za slušalice, imamo ove zvučnike i sve to lepo. Lepo je raspoređeno, imamo ovu kao providnu podlogu za miš i tastaturu, što jako fino deluje. Uglavnom jako čist setup, dosta mi se stvarno sviđa ovo kućište, ima otvorenu stranu. E sad, krivo mi je što nije cela strana otvorena, ne znam zašto radite neke gluposti ovi proizvođači. Mislim da default, znači ono, kućište svako koje je onako bar malo gamerski ili bilo šta, treba da se dobija sa otvorenom stranom. Jednostavno, mnogo više ljudi će željati da kupe to sa otvorenom nego sa zatvorenom. Tako da eto, to je to. Što se tiče dalje setupa, imamo vodeno hlađenje koje izgleda jako cool, ima čak i LED diodice, ima plavo, znači osvetljenje tu, tako da to deluje jako fino. Što se tiče nekih specifikacija i cable managementa, iskreno kablovi se ovde ne vide, tako da ne mogu nešto posebno da komentarišam o tome. U samom kućištu je to relativno ok sređeno, dakle sklanjuju se kablovi odmah, što je dobro. Tu je AMD Phenom X4955, legendarni. Cooler Master Sedion je vodeno hlađenje. Grafičku karticu 6670 od AMD-a, dakle ovo hlađenje je skuplje od grafičke, tako to bi mogo da upgradeuješ. I LG Flatron monitor od 22 inča, sve ostale detalje imat ćete dole. Hvala još jednom Marku što je poslao svoj setup. Marko inače ima i YouTube kanal, tako da stavit ću vam i to dole.
I na kraju imamo setup od Aleksandra i Aleksandar, verovali ili ne, ima dva ista monitora. Dakle, jako retko, ali dešava se. Jako lep setup sa dva monitora, to je PlayStation. Imamo zeleno LED osvetljenje koje deluje jako, jako fino. Inače, sve otprilike čisto, znači nema nikakvih nekih nepotrebnih stvari na stolu. Bukvalno je tu PlayStation, tu su dva monitora. Imamo miš tastaturu i slušalice. Jako lepo je sve uklopljeno, sve ide, ima tu neku zelenu boju, kažem, i osvetljenje i kućište, plus su tu neke Razer komponente koje se takođe jako lepo slažu u sto. E sad, što se tiče cable managementa, nije baš nekako najbolji. Ovde možete da vidite da su dosta bačeni ovi kablovi iza, sad nemam detaljniju neku sliku da se to baš vidi. Dobra stvar je što se ne vide onako ispred, dok ste ispod stola se baš i ne vide, vidi se samo jedan kabel, ali eto, moglo bi malo to da se sredi. Drugo, vidim, imaš ovi kao studijski mikrofon, što je jako fino. Što se tiče samog kućišta, takođe cable management čini mi se da nije uopšte nešto ekstra sređen, tako da eto, možeš malo da poradiš na cable managementu i onda će ovo izgledati još dosta bolje, jer imaš sve odlične komponente da ovo stvarno bude jedan jako, jako dobar setup. Stavit ću vam dole isto specifikacije, stavit ću vam dole i link kanala. Što se tiče nekih detalja oko specifikacije, imamo GTX 970, imamo 16 GB RAM-a, inače NZXT je kućište, H440, i to Razer Edition, i tako dalje. Dakle, ostali detalji će biti dole. I to je to, drugari, što se tiče ove epizode. U sledećoj epizodi očekujte neke youtubere, znači ja sam njih dosta zvao, ali mnogi idu u školu, mnogi su po obavezama, mnogi nisu tu, mnogi nisu još spremni, hoće da srede setup, pa onda da budu. Tako da, dok se svi uklope, bit će verovatno neko u sledećoj epizodi, budite bez brige. Ako vam se dopao ovaj klip, lupite like i vidimo se, drugari, u sledećoj epizodi.